Dobro veče. Humanitarne večeri i dešavanja za pomoć sugrađaninu Nebojši Božiću obeležili su proteklu sedmicu. Humanost su pokazali učenici umetničke škole koji su prodavali radove kako bi sakupili novac za Nebojšu. Tim povodom gošća emisije U ritmu nedelje je Vesna Panić-Aćimović, primenjeni umetnik keramike, profesor u umetničkoj školi u Užicu i koordinator za učenički parlament u školi, kao i koordinator tima za promociju i prezentaciju škole. O ovoj specifičnoj umetnosti i školi u kojoj radi, sa njom u večerašnjem izdanju naše emisije razgovara. Vesna, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, hvala. Evo, pre nego što krenemo na neku tvoju kratku biografiju i brojne nagrade koje si dobijala, da se osvrnemo za ono što je aktuelno, jer sam naziv emisije je U ritmu nedelje. Dakle, ono što je najaktuelnije je ta prodajna izložba koja je održana u Gradskom kulturnom centru. Učenici umetničke škole još jednom su pokazali svoju humanost. Samo da skrenemo pažnju da ovo nije, jel tako, prvi put da nije. Oni organizuju ovog tipa akciju. Kako ste zadovoljni odzivom sugrađana? Kao što ste rekli, učenici umetničke škole i kolektiv, kolege koje rade u školi, samo inicijativno, došli smo na ideju i nije prvi put, to se već događalo i događaće se u budućnosti. Pokazali su želju i interesovanje da se na jedan simboličan način pomogne našem sugrađaninu kome je neophodna hitno finansijska pomoć. Radovi koji su bili izloženi su radovi koji učenici rade tokom redovne nastave, na dodatnoj nastavi, iz različitih oblasti, različite tehnike, različite dimenzije. Sugrađani su se odazvali ovom prilikom, stvarno ću se zahvaliti u ime svih nas, jako dobro i volila bih da izdvojim javno komunalno preduzeće Vodovod, koji se i ovog puta odazvao na jedan diskretan, na jako galantan način kada su u pitanju akcije koje mi organizujemo humanitarne. Divno. Ajmo da krenemo na tvoju biografiju. Rođena si u Smederevskoj Palanci, završila si u Beogradu Fakultet primenjene umetnosti, odsek keramika i staklo. Dobitnik nagrade Ivan Tabaković za najbolje ostvarenje na petoj godini studija, đak generacije i tako dalje. Dakle, dobitnik si mnogobrojnih nagrada, nekoliko samostalnih i veliki broj grupnih izložbi. Rekla sam da radiš u umetničkoj školi, iz tvog ateljeja izlaze brojni radovi i pretpostavljam da kada završiš smenu sa đacima dolaziš kod kuće, jer kaže umetnik nikako ne prestaje da stvara, je li tako? Tako je i ne prestaje da uči. Mi umetnici smo večita deca i celog života učimo i trudimo se da naučimo nešto novo. Pametan čovek nije koji misli da sve zna, nego koji se trudi da tokom svog života što više uči i napreduje. Pa tako i mi. Tako je. A od kada datira ta ljubav prema baš ovoj vrsti umetnosti? Jako, kod umetnika je najvažnija podrška porodice. Kod mene se to pojavilo u ranom detinjstvu, još od malih nogu. U sferi umetnosti interesovanje bilo, ali različite oblasti. Bila je tu i gluma i muzička škola, ali je u toj igri pobedila likovna umetnost. I umetnost je svuda oko nas, ona nas okružuje i bez nje nema života. Tako je. Umetnost i dizajn keramike i stakla je negde specifična, dakle, oblast primenjene umetnosti, koja daje izuzetne mogućnosti tog likovnog izražavanja. Kakva ti je likovna ta izražavanja najviše voliš? Šta voliš najviše da radiš kada si u svom ateljevu? Vezano za keramiku. Da. Keramika je za mene veoma bitna i posebna. Dizajner keramike biti podrazume dva sklonost ka eksperimentisanju, neizvesnost. Takav je materijal, kada imamo glinu u rukama,
Mi oblikujemo, dizajniramo formu, skulpturu, ne znajući kako će na kraju sve to, kako će se zaokružiti proces, zato što je proces rada zahtevan i specifičan. Ali to nosi tu neku uzbudljivost i neizvesnost koja meni odgovara. Tako je. Dakle, još kao mala kad si bila, pretpostavljam da si od gline pravila neke figurice i onda si to nastavila. Jel ono kao sedneš, pa gledaš i razmišljaš šta mi je danas inspiracija, šta bi danas mogla da napravim? To su trenuci i to je teško objasniti, bez obzira da li je glina u pitanju, slikanje ili neki drugi vid umetnosti. Jednostavno, u trenutku ne može se raditi, to je spontano. Sad, šta će od toga ispasti? Da li, razlika je ako se radi namenski, ako ima određenu temu, ili ako je nešto, jeste, da. Ili je ovaj drugi deo, naravno da svi umetnici više vole i više im odgovara, kada nisu ograničeni ni vremenski, ni tematski. Pa prosto i duh vam je takav, da morate da budete slobodni, jel' tako? Ti si koordinator za učenički parlament u školi, koordinator tima za promociju i prezentaciju škole. Sad moram da te pitam kao neko ko je već dugogodišnji profesor i ko dugo već radi u školi, radila si jedno vreme i u osnovnoj školi, jel' tako? Nadi Matić dugogodina, da. Zašto bi ti sada, kada dođu roditelji koji te možda znaju ili koji te ne znaju, pa dođu i pitaju, pa zašto moje dete da upiše umetničku školu? Šta bi ti rekla roditeljima i onima koji dođu da se interesuju da upišu? Malo pre sam spomenula, ali to bih namerno opet ponovila, da podrška porodice, roditelja je najvažnija. I kada roditelj, ako ima sluha i oslušne svoje dete i podrži ga u tome, najveća, to je ogromna privilegija da dete radi u životu ono što stvarno voli. Škola umetnička je stvarno specifična, mala, i ja volim i često to ponavljam, škola koja ima veliko i ogromno srce. Može da se radi, prvo moram reći da je škola državna, kao i sve ostale škole, da ima jednako zastupljene opšte predmete kao i druge škole i naravno taj stručni deo. Kada imamo stručne predmete, to što je specifično i jako dobro i pohvalno, da možemo raditi, to je individualni rad u pitanju, tu su grupe manje, rasterećeno, deca uživaju, rade uz muziku, mi nemamo klasično zvono, kod nas je neka numera, zvono, i tako funkcionišemo. Ima dosta poverenja, ne može se porediti rad u malim grupama u odnosu sa radom gde su velike grupe i odeljenja. Tako, prosto individualno svakom detetu pristupate. Što je i važno za umetnika, tako? Naravno. Generalno i kad se upisuju na fakultet, to su male grupe. Da. Tu je velika posvećenost kolega, kolektiva. Učenici dobijaju vrhunske nagrade na konkursima. Možda bi trebalo više govoriti i o tome, to su međunarodni konkursi. I naravno da je mentor jako važan, ta podrška koju mi pružamo đacima. Da. Osim ovog smera na koju ti predaješ, koji je negde tebi najomiljeniji još u ovoj školi? Ne bih izdvojila ni jedan smer zasebno, svi su zanimljivi, sad samo zavisi od afiniteta učenika. Crtanje i slikanje su bazni predmeti na svim smerovima, a od smerova, koje smerove mi u školi imamo, ja mogu navesti sada smerove. To nam je važno, da uputimo prostor gledalaca. Da, samo što da napomenem da se ne upisuju svi smerovi svake godine, tu se pravi ta rotacija smerova. A šta je razlog? Je li potreba tržišta ili nešto? Mi se uklapamo i tu, znači imamo i učenike koji već čekaju, koji su završili i fakultete i tražena su zanimanja, ali jednostavno zbog broja učenika, prostora u kome radimo, moramo praviti te rotacije i da ne bi bilo previše, nekako da ne bude u jednom trenutku previše slikara, previše dizajnera tekstila. Da, vodi se računa. Jeste, onda vodimo o tome računa. O selekciji. O selekciji.
lekcije, jeste. Koje smerove imamo? Imamo dizajnerske i zanatske smerove. Ja moram napomenuti da se malo te nejasnoće pojasne, u stvari su svi dizajnerski smerovi, s tim da neki smerovi ne zvuče tako primamljivo većoj populaciji, ali kada dođu i kada vide i upoznaju šta mi to radimo, onda shvate da je to stvarno tako. Imamo tehničar dizajna grafike, tehničar dizajna tekstila, tehničar enterijera i industrijskih proizvoda, likovni tehničar i na zanatima imamo konzervator kulturnih dobara, grnčar umetnička keramika i drvorezbar. Da. U prilog tome, evo i ovo pitanje, promocija umetničke škole održana je u osnovnim školama, je li tako? Pa ste jednostavno želeli da pozovete buduće srednjoškolce da dođu i da se upišu. E sad, kakva je zainteresovanost učenika, jer ćete vi svakako praviti promocije i u okolnim mestima, je li tako? Da, naravno. Mi smo u toj nekoj prvoj etapi i osnovne škole koje se nalaze u gradu i te promocije organizovane na časovima likovne kulture u saradnji sa direktorima, likovnim pedagozima i kolegama koje predaju taj predmet. Decu naravno da zanima i mi imamo akcije i u okviru škole koje se dešavaju, pa ću posle i o njima govoriti. Oni na tim našim prezentacijama koje se odigravaju u njihovim školama dobiju neke najosnovnije podatke. Sada što se tiče okoline regiona, te naše prezentacije su planirane, ali to sada negde na proleće, naravno, zavisi i od vremenskih situacija, nastavit ćemo i dalje. A kako izgledaju te prezentacije? Prosto razbijete dilemu koju verovatno učenici imaju vodeći se tim malo rogobusnim nazivima smerova, tako? Pa to je malo teže, ali ja kažem i opet ponavljam i uvek pozivamo roditelje da posete školu sa učenicima, sa svojom decom i to ih ništa ne obavezuje da deca moraju polagati prijemni ispit, ali je idealno da dođu da vide kako izgleda taj prostor, kako izgledaju atelje i šta se tu stvarno radi. Ti nazivi koji nisu toliko simpatični, dobro, konzervator kulturnih dobara, to i razumeju šta se radi, grnčar, umetnička keramika i drvorezbar, ali vi kada uđete u te atelje i kada pogledate šta je to u stvari, šta ta deca rade, onda stvarno shvatite da je... Ostanete bez komentara. Tako je. Pomenula si da je to škola koja ima srce. Kolektiv je divan, prosto se svi slažete, dobro funkcionišete, radite u manjim grupama. Postoje i otvorena vrata gde svakako mogu roditelji da se upoznaju, je li tako? Ali vi ste i neko ko želi da upozna građane i starije sa radom te škole, pa evo kada je noć muzeja, ja sam imala prilike godinama da dolazim i prosto stariji građani su oduševljeni kada oni mogu da stvaraju nešto i da vide, je li tako? Da prisustuju. Evo sada kada ste spomenuli otvorena vrata, nama je to planirano 4. marta, to je subota, bit će otvoreni svi ateljeji, svi će imati priliku, sugrađani, da dođu, da posete, da vide, opet ponavljam, bez ikakve obaveze, i nama je jako stalo da dođu u što većem broju, da vide kako to izgleda kada je otvoren atelje, onda stvarno imaju priliku da se upoznaju sa materijalom, sa svim ovim o čem sam ja govorila, kako izgleda naš rad sa učenicima. Da, i to je jako važno. Prosto je ta primenjena umetnost opipljiva, vi možete da vidite, je li tako? Da. Ja sad samo evo još da dodam da imamo i interni konkurs Moj svet, da će tog dana 4. marta biti i dodela nagrada u prostorijama škole. I tu ste dobili nagrade, je li tako? I stvarno evo još jednom i ne znam koliko puta još, nije nam teško, pozvaćemo sve 4. mart, subota, da nas posete i da se družimo. Tako je, da dođemo. Dođemo svi ovako u umetničku školu. Vesna, šta se dešava kada recimo dođe dete i kaže ja volim da upišem umetničku školu,
želeo bih ili želela bih da budem na nekom smeru, a ti kao umetnik oceniš da tu ne postoji talenat, prosto ne postoji materijal da bi se ta škola upisala. Da li postoji mogućnost da to dete nauči tehniku ako vidiš da vlada ta ljubav njime, ili je tu prevashodan talenat da bi se upisala ova škola? A to je dobro pitanje. Talenat je jako važan, ali nije presudan. Evo, iz iskustva, učenici koji ulože veliki trud i rad, postignu sjajne rezultate, čudesa naprave tokom školovanja i kasnije u daljem školovanju. Ako stvarno to vole i ako posjeduju tu ljubav, tu napredak mora se dogoditi. Da, dakle, to su neka tvoja iskustva, je da, tako da. I iskustva profesora. I opet se vraćamo na tu priču da je negde talenat verovatno i u ovoj umetnosti 5-10%, sve ostalo je rad. Radi, trud, jeste. Da. Pa kao i ljubav, to se podrazumeva, bez ljubavi nema ničega. Tako je. Kada počinje ta pripremna nastava, pošto ste vi škola koja organizuje pripremnu nastavu za buduće srednjoškolce, i da li ti držiš individualne časove te pripremne nastave, pretpostavljam da i tvoje kolege za buduće brucoše drže, jel tako, individualne časove? Pa znate kako, mi u školi godinama unazad organizujemo pripremnu nastavu za sve zainteresovane buduće učenike. To će se ove godine dogoditi i krenuti sa radom 11. marta, to je subota, i to se od 10, ja samo da proverim da ne pogrešim, od 10 do 13 časova, 3 sata, i imamo tri predmeta koja su njima i na polaganju prijemnog ispita: crtanje, slikanje i vajanje. I napomenuću da je ta pripremna nastava koja se organizuje svake subote kod nas u školi do polaganja prijemnog ispita besplatna. I to učenicima mnogo znači. Upoznaju prostor, upoznaju se međusobno, upoznaju nastavnike i onda kada dođu na taj prijemni ispit budu rasterećeni. Bude im dosta lakše i prijatnije. Što se tiče našeg prijemnog ispita, moram sada da naglasim da se on odigra ranije u odnosu na sve druge prijemne ispite, i to je jako dobro, zato što učenici, poželjno je, ako iole imaju sklonosti, ljubavi prema umetnosti, polažu taj prijemni ispit i posle imaju mogućnost da naknadno odluče koju će školu izabrati. E sad, prijemni ispit, ja mogu reći kada će biti. To je elektronsko prijavljivanje učenika od 18. do 24. aprila. I prijemni ispit je 12. 13. i 14. maj, crtanje, slikanje i vajanje od 9 do 12 časova. Svakog dana, ima 3 dana se polaže, prvi dan je crtanje, drugi dan slikanje, treći dan vajanje, i posle toga budu rezultati. I nakon toga, kada se sve završi i u osnovnoj školi, kada nam donesu te svoje rezultate završne, onda imamo konačne liste i rezultate svih učenika. Da, pretpostavljam da se ne upisuje mnogo đaka, ali tako kao što 41 smo... učenik. 41 to je maksimum. 41 učenik na nivou godine, da. Dobro. Imate i decu sa strane, jel? Imamo dosta učenika, ali sada planiramo da uradimo i tu prezentaciju, kako smo i ranije radili pre korone i svega, da pokrijemo ceo region. Kakve su povratne informacije đaka koji, recimo, posle završene škole upišu umetničke fakultete, dakle, posle završene vaše škole, i kakav je procenat onih koji posle završene škole nastave dalje na fakultete? Naši učenici, specifično je naravno da najveći broj nastavi na umetničkim fakultetima da studira, ali ima i učenika koji upišu filološki fakultet, neke druge fakultete, arhitekturu, dobro, arhitektura je opet deo umetnosti, i imaju sjajne rezultate. I stvarno i nagrade osvajaju, a ono što sad mogu, što je simpatično da dodam,
da već imamo popriličan broj zaposlenih kolega naših bivših učenika koji trenutno rade u školi. Da, divno. Prosto nastavljaju tu tradiciju, je li tako? Da, da. Da li jedan umetnik može da živi od svog rada u Srbiji i da li je to kada odustaju da upisuju fakultete ili odustaju uopšte od celog koncepta umetničke škole, negde presudi to da nema novca, da ne zna kako će da živi od toga. Da, mi živimo u izazovnim vremenima, moramo naučiti da se adaptiramo da bismo opstali. I mislim da niko ne treba da odustane od profesije kojom želi da se bavi, da dozvoli da srce, da sledi svoje srce i da nikada ne odustajemo od svojih snova. A danas u vremenu u kojem živimo puno stresa i svega oko nas, jako je teško i reći koji je to izbor koji nam garantuje da ćemo sigurno imati velika primanja. Pravila ne postoje. Da, ali ja sam čula jednu dobru rečenicu od mog druga koji mi je rekao, čime god da se baviš, ako si dobar u tome, imaćeš novca. Prosto tako ovaj... Jeste, dakle, ja se sa tim slažem. Od nekih osnovnih, bazičnih... Ovo što je specifično kod nas u školi je, bez obzira čime se bave u budućnosti učenici naše škole, u kojem će pravcu otići, jako je važno i mi to potenciramo, to što oni nauče u školi da rade. Sutra mogu biti i na nekom drugom fakultetu. Ali imaju zanat rukama. Jeste. Eto, zato uvek ja i ponavljam, to što nauče rukama da rade, upravo to, da li je to vezano sad za dizajn, mogu puno Čarstvo, toga raditi kao što keramiku. I mi, naravno, kao i mi koji radimo u školi, radimo danas i murale i oslikavamo stakla, nakit, slike, bez obzira na kojem smo smeru, mi savladali smo i naši učenici savladaju ceo taj proces kompletan, tako da imaju privilegiju u životu, samo dobiju plus jedan koji mnogo znači. Baš tako, dakle još jednom da ponovimo, oni prosto, bez obzira koji su smer, oni nauče, kao što si pomenula, i da rade, tako mozaike, mozaike i ostalo. Uvek imaju mogućnost dodatne nastave. Da. Bez obzira na kojem su smeru, mogu da nauče, da rade sa glinom. Kompjuteri se danas podrazumevaju, to mislim da retko koji ne zna da radi s kompjuterima. Imamo strip sekcije, imamo na konzervaciji, na tekstilu, apsolutno su svi smerovi pokriveni, tako da i učenik koji je, recimo, na dizajnu tekstila može da nauči ikone, da se bavi time, da radi, da sutra mu to u životu bude jedno olakšanje i sigurnost koja svima nam je neophodna i potrebna. Mislim da svako bi trebalo u životu da ima neki zanat, jer bukvalno nikad ne znamo šta nas čeka, tako? Da se ne osvrnemo samo na jedno zanimanje. Vesna, je li ima nekih planova kod tebe u školi? Što se škole tiče, najveći je plan i želja da umetnička škola konačno dobije taj svoj dugo čekani prostor i nadamo se da će se to dogoditi, pogotovo sada kada smo... Mali vam je postao silnih onih... Pa tako radova. Jeste, ali s obzirom da ćemo biti i prestonica kulture 2024. godine, trebalo bi da se nađe i nadamo se da će se nešto dogoditi vezano i za našu školu. Da. Moram da te pitam evo za sam kraj. Kakav je rejting naše škole u odnosu na, recimo, umetničke škole u Srbiji? Nema ih puno. Nema ih puno, pa ja sam završila umetničku školu u Nišu, mi sarađujemo sa umetničkom školom u Kraljevu kada je prijemni ispit, sa Čačkom, sa tim školama. Ova škola je specifična ne zato što ja radim u toj školi ili zato što je u našem gradu, treba da budemo ponosni što je u gradu. Ona ima široku lepezu smerova, što malo koja škola ima. Ali zahvaljujući nastavnom kadru koji je dobar. Jeste, i to bi trebalo da se sačuva, upravo to. Da sačuvamo i te zanatske, pod navodnicima, smerove i dizajn, zato što to retko koja škola ima. Ili je dizajnerska, ili je zanatska, a ovo što mi imamo, to je stvarno specifično i retko.
Vesna, hvala puno na gostovanju u emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali. Gledali ste emisiju Ritmu nedelje. Pozdrav za prijatelje Lux Edition, Jufku i Cvećaru Vivaldi. Vidimo se za 7 dana. Prijetno večer.